Na žurci u reality programu Zadruga desilo se zaista nešto vanredno. Dobro, nije vanredno s obzirom da smo navikli od Maje raznorazne stvari. Maja pravi karambol za samo 2 minute, kako to ona najbolje zna, a ovoga puta karambol je eskalirao. Maja je došla do Bilala nakon svega što se izdešavalo da razgovara sa njim i u tim momentima je govorila da je mokra juhaljina. Bilal u tom momentu je Maju nekom granom po licu dirnuo, a Maja je totalno pobjesnjela, pa je ušla u sukob sa njim, nakon čega mu je opalila šamar, a nakon toga Bilal je doživio pomračenje. Iako je prije udarala i Janjuša i cara, oni nisu njoj vraćali to, bar koliko znamo, car joj nije nikada vratio udarac, jest je gurao i to, ali nije baš bilo nekih vraćanja, Janjuš također mislim, a Bilal ovoga puta je nasrnuo na Maju i pokazao Maji više dosta, ne možeš ti udarati nekoga konstantno, udarat, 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 da neko čuti i da trpi sve to. Bilal je skočio onako sav bjesan, ljut, počeo da šuta sve oko sebe, da gura Maju, naravno agresivno ponašanje nikada nije odgovor ni za šta. Ni od strane Maje, ni od strane Bilala i to ne treba da se događa. Ovoga puta mi dobro znamo da veliki šef ne toleriše agresivno ponašanje, vjerovatno će Bilal biti kažnjen zbog svega onoga što je uradio. Bilal je sinoć pokazao zaista agresivno ponašanje prema Maji kad je počeo da šuta stolice, da lomi sve pred sobom, a naravno ni Maja nije ništa bila bolja s obzirom da je lupila šamar Bilalu i ušla u neviđeni sukob sa njim.